Euroliga, NBA, svetsko prvenstvo si osvojio, evropsko prvenstvo si osvojio, bio si, sa Tau Keramikom si bio prvi strelac Evrolige, zatim titule sa Montepaskijem, pa zatim u Španiji, znači dva najjača prvenstva si osvojio. Možemo do ujutru prosto da pričamo, svaki klinac sanja o tome. Reci ti meni sad, šta jedan igrač treba da posjeduje, ajde ako posjeduje već kvalitet, da dođe do tog nivoa da bi stvarno ostvario to, makar jedan mali deo onoga što si ti napravio? Ja, pa prvi preduslov je da ima makar neki talenat za taj sport. Vrlo je teško da neko ko nema fizičke karakteristike i parametre može da se bavi određenim sportom. Ako si recimo jako nizak ili jako spor, vrlo teško možeš da se baviš košarkom. Možeš, ali vrlo teško. Tako da prvi preduslov je neki talenat i igrački i što se tiče fizikalija. Drugi preduslov je da budeš jako uporan i da budeš spreman na veliku žrtvu. Profesionalni sportisti propuste dosta toga u mladosti, odrastanju, nema letovanja, izlazaka, druženja, obično je to samo trening i to po celo leto, pa onda pripreme, klub, reprezentacije i tako dalje, tako da žrtva mora da se podnese. I treća stvar koja je jako bitna, iako zvuči kao da nije, je sreća. Moraš imati malo sreće da te zaobiđu povrede, da budeš na pravom mestu u pravo vreme i da ponekad i pogodiš neki srećan koš ili tako nešto. Tako da to su otprilike 3 neka preduslova. Jasno, tebi su se, hvala Bogu, sva 3 potrefila i napravio si, eto, što svi sanjamo kogod je igrao košarku, tako da reci mi koliko je bitno i mentorstvo i da budeš okružen pravim ljudima, pogotovo u mlađim danima, recimo ti si bio, mislim, osvojio si i sa reprezentacijom Jugoslavije ili Srbije i prvenstva u mlađim kategorijama, odnosno sa mladom reprezentacijom, tako da si bio i tada si bio vrhunski već. E sad, koliko je bitno tu podrška porodice, koliko je bitno da imaš prave prijatelje, u krajnjem slučaju i trenera koji će ti dati šansu da sav taj talent pretočiš u ovo što si ti napravio? Jako je bitno imati kvalitetne trenere, pogotovo u tim mlađim kategorijama, jer to su ti neki prvi učitelji, kao i za decu u osnovnoj školi, jako bitno kakvu učiteljicu imaju, koliko je njoj stalo da ih nauči pravim stvarima. Isto tako i za košarku, jako je bitno imati potkovanog mladog trenera koji nije samo košarkaški obučen, već i kao psiholog, koji zna na koji način treba da se ophodi sa decom, na koji način da priča i kako od svakog deteta da izvuče maksimum. I ono što mnogi treneri mlađih tih kategorija ponekada greše, što recimo mnogo viču na decu i mnogo vrše pritisak na njih. A prvi cilj trenera za neko dete koji ima recimo 7 ili 8 godina, koji tek kreće da se bavi košarkom, prvi cilj treba da bude da to dete zavoli košarku. Jer ako nešto voliš, da li je to posao, da li je sport, bilo šta, ako nešto voliš, onda mnogo lakše se baviš time i bolje ti ide. Tako da to je jako bitno. Bitno je da se okružiš sa nekim kvalitetnim ljudima, prijateljima koji te guraju u pravom smeru, koji te ne odvlače, ne rasipaju tvoju energiju i koji su svesni činjenice da ti imaš jedan cilj do kog je jako teško doći i koji su spremni da te prihvate i kad nemaš vremena i kad si umoran i kad ti je potrebna pomoć i podrška, tako da je jako bitno imati neke ljude kvalitetne oko sebe. Jeste, mislim, slažem se apsolutno, prosto nemam šta da dodam, to je blagoslov da imaš takve ljude u pravo vreme, kasnije kad sazriš pretpostavljam da je to već lakše kad izgradiš i karakter i ličnost. E sad reci mi, ti si imao oca koji je bio košarkaš veoma poznat i sad koliko ti je sve to pomoglo, a koliko ti je na neki način bio pritisak da nosiš breme, da si već viđen prosto da napraviš nešto što uopšte nije lako. Eto, ti si uspeo u svemu tome, ali mnogi, ja mislim, da se negde ispotaknu pod pritiskom. Pa ako sin ima kvalitet da prevaziđe oca, to onda i nije veliki problem, ali ako sin ne može da dostigne oca ili nije ni blizu toga, onda to zna da bude opterećenje i problem, jer svi to dete mere sa kvalitetom oca, tako da to je jako nezgodna situacija i isto ambicije roditelja, bilo da su poznati ili nepoznati sportisti, mogu biti nerealne i očekivanje velike i to zna da stavi ogroman pritisak na dete. Tako da treba razgraničiti roditelje ono što je bio, dete novo lice u sportu, potpuno nezavisno i ne treba
puno upoređivati, meriti i treba ga osloboditi tih, što se kaže, stega. Znači, treba mu pomoći jedino u smislu davanja dobrih savjeta i u smislu podrške i prihvatanja i treba mu stalno govoriti da ne mora da postane najbolji i da ne mora da uopšte postane košarkaš ako neće, da je to potpuno njegova odluka i ne staviti mu nikakvo breme, nikakvu obavezu što se tiče sporta. Ja se iskreno nadam da će ovo čuti mnogi roditelji, jer eto, ja se susrećem, ne pretpostavljam ni približno kao ti, ali dosta roditelji vrše na neki način indirektno pritisak i to onemogućava tu decu da uživaju u igri. Ali ajde sad pređem vezano na tvoju NBA i evroligašku karijeru. Reci mi, koja je osnovna razlika koju ti si otišao već kao maltene najbolji strelac Evrolige u NBA. Koja je prva razlika koju si uočio kad si otišao u Minnesotu? Pa prva razlika je definitivno u kvalitetu organizacije. NBA je na 5 nivoa iznad svake evropske košarkaške organizacije po svakom mogućem parametru. Što se igre tiče, fizikalije su isto na mnogo višem nivou nego u Evropi. Maltene svi igrači koji igraju u NBA su neverovatne atlete i igra je mnogo više fizičkog karaktera u smislu brzine, eksplozivnosti, tranzicije i tako dalje, skoka i tako dalje. U Evropi, za razliku od NBA, se mnogo više vodi računa o taktici. Postoje mnogo tih malih sitnih detalja i svaka utakmica je za život i smrt. Sve se mnogo dramatičnije shvata. Jedan poraz posle recimo 10 pobjeda predsjednik kluba može da shvati kao katastrofu i da kazni igrače, dok u NBA-u nema toga. Igra se i bukvalno kako su... Vezano za NBA i razliku, već si rekao suštinski razliku, možeš bukvalno još da se nadovežeš na sve ovo što smo pričali. Rekao si da je glavno u brzini, u organizaciji, pa nastavljamo dalje. Eto, do interneta je šta da radim, izvinjavam se. Da, znači najveća razlika brzina, organizacija, ali što se tiče evropske košarke, mnogo više se vodi računa o detaljima, o taktici, mnogo više se sve dramatično shvata, svaki poraz može da bude fatalan i može se desiti situacija kao što se mnogo puta nama desilo u toj karijeri da pobediš 10 utakmica za redom i da izgubiš jednu utakmicu koja je teška i da predstavnik kluba dođe i kazni sve igrače. Tako da to u Evropi se na taj način radi i manje više su svi navikli na to, dok u NBA-u ljudi nemaju vremena ni da slave ni da pate. Pobediš ili izgubiš utakmicu, za 24 časa ili 48 sati je nova utakmica i NBA ljudi i stručni štab, treneri, oni su svesni toga i ne vrše preveliki pritisak na igrače, tako da to je najveća razlika. Jasno, a reci mi koja je razlika u samom skautingu? Imao sam priliku da razgovaram sa nekoliko igrača koji su igrali i jednu i drugu, a baš me zanima tvoje mišljenje ovo iz prve ruke, nisam imao šansu da pričam s nekim poput tebe. Pa nema šta, u Evropi je skauting daleko dublji, ali na timskom nivou. Znači svaka akcija se prolazi protivnička desetinama puta i bukvalno šta god protivnička ekipa da igra, ti znaš na koji način ćeš da braniš i kako. Dok u Americi je više taktika i skauting na individualnom nivou. Dobije se par papira sa karakteristikama svih igrača, sa njihovim statistikama i sa preporukama kako ga treba braniti. I recimo samo nacrtane skice napada protivničke ekipe. Tako da ogromna je razlika što se tiče skautinga za Evropu i za Ameriku. Daleko je to detaljnije i dublje u Evropi. Pogotovo što se tiče timske igre. Jasno, sad pratio sam te dugo vremena, onaj detalj kod šuta. Ti si to kad si otišao u Ameriku promenio si kod izvođenja slobodnih bacanja malo tehniku šuta. Možeš malo više samo da kažeš o tome i još jedno pitanje, onako mene izuzetno zanima, da li misliš da je pametno igračima koji imaju formiranu tehniku šuta, znači negde su sa 20, 21, 22 godine, a nije pravilna, da li treba posvetiti pažnju tome i uzeti jedno leto pod uslovom da igrači imaju vremena za to i raditi, ili prosto treba ostaviti tim igračima takvo kakvo je i ići na broj ponavljanja? Ali prvo ovo za tebe me zanima najviše. Pa ja sam imao sreću da naletim na šuterskog trenera od Steva Kera. To je jedan čovek čiji se ja sad imena ne sećam, uglavnom bila je letnja liga, ja sam nastupao za Denver
i bio tu priključen nama i video moje statistike i rekao da imam poprilično nizak procenat slobodnih bacanja za playmakera, imao sam nekih 70%. I pokazuje mi tu tehniku gde u odnosu na konstituciju mojih šaka i mog tela lopta lepo legne u ruku kada navučem to na desnu stranu kao što sam radio u toku karijere. Sigurno tu postoji mala doza i placebo efekta gde ti stvarno misliš da nešto specijalno radiš, ali svakako ima taj mehanički deo koji je produktivan i legitiman i meni je to stravično pomoglo. Ja sam posle toga, na samoj toj letnjoj ligi sam imao 20-20 slobodna bacanja iz nekoliko utakmica i počeo sam to da pogađam i na kraju sam završio kao rekorder Evrolige sa 58 pogođenih slobodnih bacanja za redom bez promašaja na utakmicama, tako da meni je stvarno taj njegov savet neverovatno pomogao i stvarno je povećao procenat šuta slobodnih bacanja. Jasno, a reci mi, jesi menjao šut za 2 i 3 poena ili ti je to potpuno ostalo ista? Nisam nikada menjao šut. Moja, kako se zove, filozofija je da ako igrač ima iole, da kažeš, normalan šut, znači da li on šutirao iza glave, levo, desno strane, samo da ne šutira sa grudi, jer onda će lako svako moći da ga blokira, zato što je lopta nisko, ali ako šutira sa strane, iza glave i gore i pogađa, apsolutno mu ne treba menjati šut, već samo da radi ponavljanja iz kretnje, iz driblinga, iz raznih pozicija. Klasičan primjer je Larry Bird. Larry Bird je šutirao iza glave, jedan od najboljih šutera svih vremena. Ne bi bilo pametno doći njemu i reći, ajde da promeniš sada, šutiraš drugačije. Mislim, nema nikakve dileme. Tako da ako igrač pogađa, ima iole, da kažeš, pravilan šut što se tiče visine šuta i brzine, ne treba mu menjati. Jasno. Sad kad si se dotakao toga, kako je tebi više odgovaralo da igraš? Da li ti je odgovaralo više da igraš iz čiste igre, znači 1 na 1, da li ti je više odgovaralo da igraš posle pick and rolla ili posle izlazaka iz blokova gdje si posle tražio dodatna rešenja ili si recimo izlazio direktno u šut? Šta ti je najviše tebi ležalo generalno? Pa ja sam volio sve 3 stvari da radim, ali najviše mi je ležalo i najviše uspeha sam imao iz nekog visokog pick and rolla sa peticom, sa centrom. Zato što obično imao sam taj način napadanja da nisam čak ni čekao blok petice. Obično treneri traže da igrač sa loptom sačeka skroz dok njegov igrač dođe i napravi blok nad odbrambenim igračom koji te čuva. Ja sam uvek pre nego što bi dolazio centar kretao, jer onda protivnički centar koji čuva mog centra kasni. I onda sam ga uvek napadao u nekom disbalansu i kontraravnoteži i bilo je mnogo lakše tako dati koš. 1 na 1 sam isto voleo da igram, pogotovo u nekim ranim danima, ali u Evropi, pogotovo to u vreme nekih pre 10 godina kada sam ja igrao najbolje godine i još pre toga, 1 na 1 igra nije bila toliko zastupljena, treneri tu nisu voleli. Uvek su voleli više da se igra timski, da lopta ide, da menja stranu, da svaki igrač dotakne loptu, za razliku od NBA gde uglavnom igra 2-3 pasa 1 na 1, tako da najviše sam volio ipak taj visoki pick and roll, da. Jasno mi je, sad kad se dotakao ovog, palo mi je jedno na pamet pitanje, ti si bio verovatno i najbrži igrač u Evropi, ili jedan, ajde da kažemo, od najbržih, sa brzim prvim korakom. Sad kad si otišao u NBA, rekao si da je igra mnogo brža i koliko si tu osjećao, pretpostavljam da si i tu bio atletski, ako ne najbolji, bio si u nivou tih igrača, ali kolika je razlika bila u samom tom atletizmu playmakera? I poslije ćemo dovezati na još jedno pitanje za playmakere. Pa bila je ekstremna razlika. U Evropi je to bilo lako. Stvarno sam bio među najbržim igračima, pogotovo što tiče tog prvog koraka, dok u Americi su manje više svi tu negde. Nema tu nekih ogromnih razlika. Ponekad se pojavi neka košarkaška zver, da kažem, kao što je Giannis Antetokounmpo ili Shaquille O'Neal ili LeBron James koji toliko odskače od drugih. Tako da po nekim tamo procenama i statistikama bio sam u 25% najbržih bekova tamo u Americi. Tako da bio sam i dalje tu, ali nisam bio naravno dominantan kao u Evropi, što je sasvim normalno. A posle kad si se vratio, pretpostavljam da ti je bilo mnogo, još si bio onako sigurniji, pretpostavljam, znao si prosto da je to, da ne?
Pa obzirom na to da ja nisam previše igrao u NBA-u, nisam dobio toliko šanse, nažalost, zbog niskog ugovora i eto, tih splata raznih okolnosti, ja sam puno vremena proveo vežbajući tehniku i pogotovo šut i vratio sam se onako baš individualno tehnički potkovaniji i napredniji nego što sam otišao. Ali opšte je poznato nama igračima koji smo se oprobali u Evropi i u Americi da ipak je lakše u Americi, u NBA je lakše dati koš nego u nekom ozbiljnom evropskom takmičenju. Dončić je sam to izjavio da je u Evropi teže dati koš nego u Americi, tako da to je stvarno istina. Tako da nije uopšte lako, pa čak i u našoj ligi i ti se navikneš na, da kažeš, niži kvalitet, a i igrači koji te čuju se naviknu na tvoj kvalitet. Tako da ne možeš samo doći iz neke jače lige i prošetati se, ipak je teško je dati koš. Jasno mi, pa ti si sa 16,2 poena bio najbolji strelac Evrolige dok si igrao u Tau Keramici. To otprilike govori i ispod tebe je bio recimo 15,4 ili sad ne znam, nije bitno, to apsolutno govori do kojem. Da li je to do odbrane ili je prosto... Definitivno postoji mnogo parametara u odnosu na Ameriku. Naravno utakmica tamo traje duže. To je pod jedan. Pod dva, trojka je dalje, postoji više prostora za ulaz. Pravila pod kojima se igra NBA su drastično drugačija u smislu da odbrambeni igrač ne sme da bude u reketu duže od 3 sekunde ako njegov igrač nije odmah pored njega. Što otvara mnogo mogućnosti ako se centar napadački izvuče van reketa, odbrambeni centar mora da ga prati i tu se pravi velika rupa igračima koji napadaju. Ljudi koji vode NBA i određuju košarkaška sudijska pravila su pametni. Ne žele da može da bude neki centar kao recimo što je Marjanović ili Šekir O'Neal koji može da stane u sred reketa, da digne ruke i vrlo teško bi ko mogao preko njega da da koš i da zakuca. Oni žele da kada recimo Kobe Bryant ili neko obiđe svoj igrača, da ima prednost i da ide na zakucavanje, da ovaj centar koji pomaže kasnije. Oni su sve to pametno uradili i takođe onaj prvi korak kada u trku dobiju loptu pa mogu da naprave maltene 2 koraka bez da spuste loptu u dribling i to isto. Tako da pravila su drugačija i pravila su naštelovana, da tako kažem, na način da koriste više igračima koji su talentovani nego koji su netalentovani. Nije u interesu NBA-u da se pojavi neki igrač koji samo može da igra odbranu i da može da gura, štipa, vuče, čupa Bryanta i da Bryant završi utakmicu sa 2 poena. Zato što to nikome tamo nije u interesu. Pa negde ja mislim da bi trebali igrači koji su vrhunski da budu zaštićeni. Da li bi recimo da promenio to pravilo u Euroligi, ovo vezano za prvi korak i ovo vezano za 3 defanzivne sekunde, ili bar delimično, da li bi to primenio u Euroligi? Pa recimo, ne bih promenio za taj prvi korak, to je u redu, to može da se uz dobru vežbu i da se brzo krene u dribling čak i bez tog dodatnog koraka. Ali defanzivne 3 sekunde to bih definitivno uveo. Jasno mi je. Reci mi sad, tvoje viđenje američkih playmakera u Evropi, pritom ne mislim na Steva Nasha, na ove neke Jasona Kidda koji su onako dominantni i više evropski playmakeri, nego na evroligaškom nivou, šta misliš o vođenju ekipe evropskog playmakera i vođenju ekipe američkog playmakera? Da, pa dobro, američki playmakeri imaju uglavnom drugačiju filozofiju. Oni su naviknuti na NBA i njima je u odrastanju sasvim normalno bilo da gledaju i Iversona i neke druge, i Steph Currya i igrače koji igraju na poziciji playmakera i daju po 20 poena i oni dolaze s tom filozofijom. Ali kada američki igrači i playmakeri, generalno igrači provedu već nekoliko sezona u Evropi, oni se malo i taktički potkuju i razumeju način na koji se igra u Evropi i recimo ima primjer Omar Cook. Omar Cook je igrao čini mi se za budućnost iz Podgorice i igrao je u Evropi u dobrim klubovima, klasičan playmaker koji prvo misli da doda pa da da koš. Ima mnogo playmakera, ali on je već proveo nekoliko godina igrajući u Evropi, tako da postoji dosta. Dobro, dao sam njega kao primjer, američkih ista je priča, tako da bitno je provesti par godina i onda se filozofija dovede do nekog realnog evropskog nivoa.
E sad, reci mi, radio si sa svim ili većinom najboljih trenera, što naših, što evropskih. Reci mi, da li ti je više odgovarao sistem igre, odnosno trener koji je više forsirao napadačku košarku gdje je davao igračima slobodu, ili opet sa druge strane trener koji je negdje više bio vezan za odbranu pa iz te odbrane je sve proizilazilo. Šta je tebi lično više odgovaralo? Pa dobro, ja sam bio dobar napadač. To mi je bio najveći kvalitet košarkaški koji posjedujem. Iako sam u tim nekim mlađim godinama dok sam se probijao i dolazio do prvog tima igrao jako dobru odbranu i baš sam skoro gledao neki video, neki tape koji je bio pravljen pre drafta da se timovima pokažu karakteristike igrača i sam sam sebe iznenadio koliko sam dobro igrao odbranu kao klinac, jer sam to mi je bila uloga. Tako da ali ipak su mi naravno više odgovarali treneri koji su offensive minded, što se kaže, znači imaju naštimovan tako da cene napad, tako da svakako većina, skoro svi treneri kod kojih sam imao uspeha su i tekako cenili odbranu, ali su poštovali igrače koji imaju ekstremno dobar napad. Sad u Tau Keramici dok si igrao, je ti bio trener Duško Ivanović? Naravno, bio mi trener Duško Ivanović i kod njega sam odigrao najbolju sezonu karijere, osvojili smo kup, osvojili smo super kup, bili jako konkurentni za osvajanje Evrolige i tu sam, čini mi se, bio i proglašen za najboljeg beka Evrope, tako da on je jako tvrd trener, puno zahtevan, jako se kvalitetno i intenzivno radi, a meni to prija jer bez jakog treninga ja nisam mogao da igram. Imaš igrače kojima odgovara da ih trener onako malo pusti, da im da prostora, da ih previše ne pritiska, možda je takav recimo Jokić koji na taj način pruža najbolje što može iz sebe, a ima igrača kojima je potreban, što kaže trener, kako da kažem, terorista koji ih onako do te mere spremi da se osjećaju fantastično. Ja recimo sam od tih igrača. To pitanje sam htio da si postavim, ali već si odgovorio, a evo vezano za Duška Ivanovića, imao sam priliku da radim sa njegovim pomoćnim trenerom jedno vreme i priče onako nisu anegdote nego već košarkaške priče da se svaki trening maltene skautira, da se radi od 1 na 1, 2 na 2, 3 na 3 pa da trening traje po 3 sata. Pa ako imaš neku onako košarkašku priču vezanu za taj period, da li je to tako? Opet kažem, ti si bio kod njega, bio si prvi strelac Evrolige, a on je, ajde da kažem, odbrambeno orijentisan, bar koliko ja znam, ti si igrao za njega. Pa, Duško Ivanović je taj tip trenera koji je jako pošten. Mislim da je pošten i kao trener i kao čovjek jako kvalitetan, izuzetno ga cenim. Anegdota je bilo, ali svakako ako odradiš ono što ti on zada na terenu, na treningu i na utakmici, nemaš razmišljanja, znači dobit ćeš minute koje zaslužuješ i bit će neverovatno pravičan prema svima, ali jako je zanimljivo kada recimo igraš protiv Barcelone ili Real Madrida u subotu ili ajde kažem u četvrtak uveče i igraš 35 minuta i odigraš fantastično i pobediš i onda imaš sljedeći dan ujutru trening gdje neki juniori i tako dalje na zagrevanju trče u krug i tako zagrevaju ekipu i on i pored toga što si igrao 40 minuta 10 sati pre tog treninga, on zahteva da ti njih prestigneš i da budeš prvi. I tako od mene isto tražio, dođe klinac od 16 godina, pun snage, sa 60 kg težine i trči oko terena i ja sad moram da ga pobedim, a sinoć igra utakmicu, tako da to je on. Super priča. Čitao sam vezano za Atamana, a otprilike pitaću te jednu drugu stvar. Ti, bar onoliko koliko sam ja stekao utisak, ti si imao taj ubilački instinkt. Imao si to, bar je neki moj osjećaj, da daš 38, ti si nezadovoljan jer vidiš da si mogao da daš 40. To se retko viđa, ima naravno igrača ovih koji su sad dominantni. I ona anegdota vezana za Atamana kad si otišao da trčiš i kad si namerno istrčao, otprilike negde i pokazuje tvoj karakter. Tako da me zanima, sad kako vidiš da li u evropskoj košarci ima takvih igrača koji
prosto žele, evropskih igrača, ne mislim na Amerikance, koji žele, da li imaš nekog koga bi rekao da taj killer instinct posjeduje, kao recimo što si ti, sada ne nabrajamo ostale, neke za koje ja mislim. Pa ne pratim toliko sada da kažem do detalja evropsku košarku jer sam maksimalno fokusiran na naše mlađe kategorije u zemlji jer radim kao potpredsjednik Košarkaškog saveza Srbije i te reprezentacije su mi apsolutan prioritet, njih znam u mali prst što se kaže, ali ima tu mnogo igrača koji su nevjerojatni strelci, recimo u Evropi je trag ostavio Šved, on je, recimo Aleksi Šved, on je, ima taj ubilački instinkt koji onako talentovan je, lagan, lepršava, može da ti stavi 40 poena za čas, tako da on je bio jedan od igrača koji mi se recimo sviđa što se tiče kao strelac. Jasno, a reci mi sad... Naravno da zaboravim, sad je neko stavio Larkin. Komentar Shane Larkin, tako je, to je bukvalno strelac ubica, eto, znači... I možda Mike James, njih dvojica su onako, ne znam, on je... Više mi se sviđa Larkin, zato što nešto specijalno u sebi i bukvalno može da 25 minuta ne uredi ništa i onda u 5 minuta da 20 poena, on je stvarno taj Larkin i Šved su po meni dva najbolja strelca iz Evrope. Jasno mi je. Reci mi sad ovo, nadovezao si se, vidim da ćeš raditi sad i NBA kamp za mlade, što je, pretpostavljam, blago onima koji budu radili s tobom i imat će verovatno, mnogo toga ćeš imati da im preneseš. Reci mi sad malo više o tome, koja je tvoja uloga, sa kojim igračima ćeš raditi? Pa zbog korone to je online camp. Ja inače sam angažovan od strane NBA Junior organizacije gde se putuje po svetu i gde se održavaju recimo 2 dana raznih treninga i Q&A sesija, znači pitanja i odgovori sa tom decom u rasponu od recimo 10 pa do 20 godina i to je jako lep deo posla, stvarno uživam u tome da prenosim znanje na mlađe i što se tiče ovog online kampa trenutno zbog zdravstvene situacije, zbog korone online je i NBA uzeo tih nekoliko evropskih bivših NBA igrača i mi onda pokazujemo razne neke tehnike, pričamo i onda to svi mogu da se registruju i da gledaju. Jasno mi je. Sad reci mi, teško te je bilo čuvati, mislim, maltene nemoguće, a imaš li neki, ne moraš da navedeš neko ime, ali profil igrača protiv koga ti je bilo najteže da igraš, a sa druge strane u obrnutoj varijanti, znači odbrana? Da, pa bilo mi je jako teško dok nisam malo shvatio kako treba da napadam to igrača, da igram protiv Charles Smitha. Moj bivši saigrač iz Efesa, a igrao je protiv mene dok je bio u Real Madridu, jer je čak je on imao u NBA-u, proslavio se time što je odigrao jednu utakmicu, nisam siguran u kom timu igrao, da li San Antonio ili neki tim, ali je povredio se igrač koji je bio ispred njega i na njemu je palo da čuva Jordana i sačuvao ga, dao je samo 17 poena Jordan, zato što je viši od mene recimo 6-7 cm, jako je brz i ima neverovatno dugačke ruke. I onda on bi mene onako pustio, dao bi mi 2 metra prostora između nas dvojice i meni se činilo da mogu da šutnem i kako sam išao u skok šut, on skoči i uspe da me stigne. Tako da mi je na nekoliko utakmica i na nekoliko treninga baš pravio probleme. Bilo mi je trebalo neko vreme da naučim kako protiv njega i da budem efikasan protiv njega. Tako da on je bio nezgodan za pobediti u napadu, a u odbrani mi je dosta često bilo teško da čuvam Navara, zato što je jako atipičan. Igrač šutira sa zemlje, baca floatere i mnogo je teško čuvati njega. Sudije ga izuzetno poštuju, pa nekad dobije faul koji možda nije bio, tako da imao sam dosta tih dobrih duela sa njim i volao sam da igram protiv njega. Još jedna stvar, sad oporavak, koliko je bitan. Pročitao sam, pa ima 10 godina, ne sećam se gde, ne sećam se da li je bio i video materijal. Posle, mislim da je bila sezona kad si odigrao najbolju sezonu u Tau keramici i nekom si dao izjavu da si otišao na more, da imaš aktivan odmor i da si radio pilates ili neka istezanja. Sad, ispravi me ako grešim. I koliko je bitan taj oporavak i van sezone, a koliko je bitan i oporavak u toku same sezone, u toku tih utakmica i treninga,
Sad, znaš kako se igra, nema bukvalno pauze, pretpostavljam i kad si ti. Pa oporavak je jako, jako bitna komponenta uspeha jednog igrača. Oporavak počinje već po kraju treninga ili utakmice, u vidu istezanja, u vidu oslobađanja tih tenzija iz mišića i naravno u vidu alimentacije, u vidu ishrane odmah posle treninga. Pa onda treba da se legne na vreme, da se ispoštuje bioritam tela, da se hormoni kvalitetno izluče i da ti oporave mišićna tkiva i mozak i sve u telu. Tako da oporavak je jedna ozbiljna nauka. U Americi vrhunski sportisti imaju i svog i psihologa i nutricionistu i masera, tako da to je, LeBron je negde izjavio da čak troši $1 milion godišnje na održavanju svog tela, tako da jako, jako bitna stavka za svakog sportistu, taj oporavak. A što se tiče odmora, cilj za svakog profesionalnog sportistu i moj savjet je nikad ne ispasti iz forme. Znači može malo da se stane s trenizima, ali uvijek biti fizički aktivan da se posle još lakše uđe u trenažni proces. Jasno je. Jiu-jitsu, pratio sam malo i to. Reci mi, jesi aktivan trenutno i koliko si, dok si igrao, imao prilike da koliko si uopšte smeo što radi ugovora, opet što sam radi sebe, koliko si smeo da se posvetiš tome i koliko doprinosi košarci, recimo istezanje i svi ti razni pokreti. Ti ćeš bolje tu da... Ja sam tek pred kraj karijere počeo lagano da treniram jiu-jitsu i to kad je bio prekid sezone, znači u toku leta. I kad sam završio karijeru, malo sam aktivnije počeo se baviti s time, došao sam do brown pojasa, što je dobar uspeh. Mislim da ima crni pojas jedan moj prijatelj Gabriel Muoneke koji je igrao sa mnom u top keramici u Baskoni i on ima crni pojas. Tako da to je lep sport, bez udaranja, bez povređivanja, bez nanošenja neke ozbiljne štete protivniku, a opet je jako dobar za agilnost, za topljenje masti, za stvaranje neke čvrstine tela i tako dalje. A sad sam više prešao na MMA i na sparinge i te borbe i to mi jako puno prija i vidim uključio se Big Mike, moj trener koji prati svaki moj korak i uhodi me i šta god stavim na Instagram, on komentariše i evo tu se sad isto pojavio. Znači, ispratit ćete u pravom momentu sa jiu-jitsom je krenuo. Tako da, eto, to radimo i prija mi iskreno prija mi malo bavljanje tog sporta, malo mi je dosta lopte i timskog sporta, pa ovako uživam malo u nekim drugim aktivnostima. Jasno mi. Sad košarka, koliko ti je donela stvari van terena? Video si svašta, živeo si svuda, upoznao si hiljade ljudi, video sam malo, ispratio sam i da voliš putovanja, Čile, ako se ne varam, si bio. Kakav ti je utisak i za Južnu Ameriku, a i ovo prvo pitanje, koliko stvarno čovjeku otvori da može na jedan drugačiji način da sagleda stvari, da bude i mirniji, sad ti si preiskusan i završio si karijeru i sad kako sagledavaš sve to? Pa vidi, iskreno kažem, nisam video ništa ako misliš da sam proputovao u toku karijere, jer svi misle ideš igraš u Madridu ili ne znam Atini i svi misle ideš u Atinu i Madrid, a ti jedino što vidiš je aerodrom, autobus, salu, sobu za sastanke i hotel. Ništa ti ne vidiš od Madrida, od Atine i ne znam Berlina ili kog drugog grada, tako da tek po završetku karijere sam počeo malo da putujem, da se opuštam i da nadoknađujem izgubljeno u mladosti, malo da se družim, da idem na neke koncerte i tako dalje. Jasno mi je. Znam da ti i sin trenira košarku, koliko si sad ti posvećen i koliko mu daješ neke sugestije i koliko ga s druge strane puštaš, što može da bude opet i poruka za sve roditelje iz prve ruke. Pa Ivan trenira već 4 godine, jako je talentovan, ima baš dobar dribling, bolji nego što sam ja ikada imao već sad, ali nikako ne vršim pritisak na njega da mora da postane igrač uopšte, znači potpuno ima svoju slobodu odlučivanja i to, i samo ako me pita dobije neki savjet, vozim ga naravno na treninge, ali apsolutno ne želim da mu stavim nikakav teg oko vrata i da ga pritiskam da on ima neki imperativ da mora da postigne ovaj ili onaj nivo, tako da najbitnije je da on uživa dok se bavi u tom sportu, pa sada dokle dogura, to je njegova karijera, njegov život i njegovo pravo, tako da samo sam tu da mu pomognem.
Ovo je ne može bolja poruka za sve roditelje, što je vrlo bitno i za mlade igrače da imaju prave mentore. Neću te još dugo zadržavati, samo malo reprezentativna karijera i koliko to budi onih pravih emocija. Znam da si igrao, kao i većina igrača, između ostalog, punog srca i da si prosto goriš, vidi se ta želja. Sad reci mi o toj reprezentativnoj karijeri, koliko je različita u odnosu na klupsku karijeru i igranje za Zvezdu, koliko se razlikuje od svih ovih ostalih klubova? Da, pa reprezentacija je nešto posebno, to je najveća čast koju može sportista doživi da predstavlja svoju zemlju. Ja sam imao privilegiju i sreću da budem u ekipama koje su osvojile zlato na evropskom i svetskom prvenstvu. Tako da prošao sam čak i kroz sve naše mlađe selekcije stare Jugoslavije i sa mlađim kategorijama isto sam osvojio jednu zlatnu i 2 bronzane medalje, tako da od bukvalno detinjstva pa do neke pred kraj karijere sam bio član reprezentativnih raznih selekcija po uzrastu i to mi je fantastično iskustvo i nešto najvrednije što sam ostvario. To mi je najveći timski uspeh, to zlatna medalja sa reprezentacijom. Sa reprezentacijom, a igranje za Zvezdu i razlika između igranja za Zvezdu i za ostale klubove, opet i navijač si Zvezde i nekako imam osjećaj da je to bilo posebno. Pa dobro, ja sam odrastao tamo trenirajući Crvenu Zvezdu, tamo sam počeo, moj otac je trenirao u Crvenoj Zvezdi, moja majka je trenirala u Crvenoj Zvezdi, moja sestra je trenirala, sad moj sin trenira u Crvenoj Zvezdi, svi tamo na Malom Kalemegdanu, tako da to je prirodno. Ja sam bio obećao navijačima da ću posljednju sezonu odigrati u Crvenoj Zvezdi, jako mi je drago i ponosan sam sam na sebe što sam ispunio to obećanje. I eto, desilo se da i u toj sezoni se i osvoji trofej i da se vratim u Euroligu, tako da to mi je bilo onako jako drago da sam se vratio i pomogao svom klubu. Jako volim taj klub, naravno, i smatram se delom porodice, što se kaže. Jasno, pravi si sportista, eto, stvarno mi je bilo izuzetno zadovoljstvo, neću te dalje zadržavati, nadam se da će biti opet prilike neke ovako interesantna pitanja, poučna i neke i anegdote koje mogu biti zanimljive. Hvala ti puno još jednom i eto, čujemo se uskoro. Nema čemu, Nikola, i srećno tebi u tvom radu i pozdrav za sve gledalce. Hvala puno, pozdrav, ćao.